Ok, preskačemo 5. oktobar, dovoljno ste rekli, ali hajmo na 17. mart 2004. godine. Informacije koje ste imali bile su vrlo korisne da se spreči veći pogrom Srba i veći, odnosno značajnije uništenje naših svetinja na Kosovu i Metohiji. To je bio trougao ljudi na terenu, Ministarstvo odbrane i južno krilo NATO pakta. Jeste. O tome sam govorio. Pazite, u vreme progona Srba marta meseca 2004. godine. Bio sam direktor Vojno-bezbednostne agencije. I to smatram kao jednim od zadataka. Bilo ih je mnogo, ali koje je vrhunski, briljantno, koje je vojna, isključivo vojna služba o bezbednosti obavila. Mislim da je tada već bila Vojno-bezbednostna agencija, jer je reformisana i, pošto sam reformisao i postao prvi direktor Vojno-bezbednostne agencije. Tadašnji predsjednik državne zajednice Srbije i Crna Gora bio je gospodin Svetozar Marović. Ministar odbrane je bio gospodin Boris Tadić. Ja sam bio direktor Vojno-bezbednostne agencije. Verujte, u tako složenim okolnostima kada vi ne možete da odete dole. A ja sam gotovo nekoliko desetina pripadnika Vojne službe bezbednosti samo na Kosovu primio, koji su rodom sa Kosova, koji poznaju albanski jezik, koji su bili sjajni operativci u vreme rata na Kosovu. I sve te veze koje smo mi stvorili na prostoru Kosova i Metohije su nam pomogle da dođemo do pravovremenih podataka šta se sprema, na koje se verske objekte napada, šta se pali, kakvi su planovi ekstremista u to vreme. Samo za nekoliko dana, 17 kvalitetnih informacija, mi smo dostavili predsjedniku državne zajednice i premijeru i ministru odbrane, gospodinu Tadiću. Gospodin Tadić je tada, i to su neosporne zasluge, bio na vezi sa komandantom južno krila NATO u Napolju, generalom Johnsonom. I informacije koje mi dobijamo sa terena, hitno prosleđujemo ministru, ministra zove generala Johnsona, on zove komandante KFOR-a na Kosovu i oni spreče. Sprečeno je, recimo, paljenje Pećke patrijaše. Mm-hmm. Sprečeno je mnogo veći štete po naše istorijske, kulturne i verske objekte. Sprečeno je mnogo više žrtava, ali to iziskuje neko sad mnogo šire vreme. Ali, znajte, što je predsjednik državne zajednice tada lično meni rekao, da je vrlo zahvalan i ponosan na rad Vojne službe bezbednosti u tom periodu. I verujte da kroz te informacije, u teškim uslovima, kada vi niste prisutni dole i kada ne možete da kontaktirate svoje operativne pozicije, mi smo obezbedili valjane podatke da se spreči veća šteta i veći progon srpskog stanovništva. Zahvaljujući vama, imali smo oči i uši na terenu. Da.